nekako nemam pojma, brate. Stao sam i kao šta, brate, ovo ono, ali u posljednje vrijeme mislim da znam kao zašto. Bukvalno ne igraš ništa. I to, brate, ne igram igrice, ali mislim da znam zašto sam se ne povukao, ali zašto mi je kao postalo smor. Ja sam lik koji ako ću da radim više stvari, mora sve te stvari koje radim da budu 100% ne 100% posvećenost, ali da budem posvećen njima. U posljednje vrijeme uopšte nisam bio posvećen YouTube kanalu. I znam, ispao sam pička, brate, stvarno nisam bio posvećen YouTube kanalu, mnogo mi je krivo zbog toga. Otvorio sam serijal Far Cry koji nisam završio i za koji mi mnogo bilo krivo, još ono, pre Meksika, brate, sam ga krenuo da ga streamam i sve. I znate kakav pritisak sam osjećao da ga završim, ali igrica mi se apsolutno nije svidjela na taj način. Međutim, brate, kad sam krenuo da igram ono aktivno, non stop i sve, završio sam je, prešao, izbacio sve vide i sad mi je ono skinuto, brate, to sa duše. Nakon završio sam ga 100% i sve. I sad sam miran. I sad kad sam to završio, brate, sad mi je nekako lakše mnogo u glavi. I kad sam krenuo sad izbacujem ponovo na YouTube i krenuo aktivnost polako da vraćam, u smislu neaktivnost ljudi koji gledaju. Jer kao ono, nikad mi nije bilo briga toliko koliko ću pregleda da imam po videu, nego bilo mi je bitno da ja izbacujem svakog dana video. Međutim, kad sam stao, brate, sa snimanjem i kad nisam izbacivao po nedelju dana video, stao sam ovako i kao, jebote, kurac, koliko sam ja loš. Ono, radim na to. I onda kada treba da upalim stream na trovu, razmišljam, jebote, sedim ovdje 3 sata, 4 sata na trovu, blame i sve, a na YouTubeu nisam izbacio 5-6 dana video. I sve sam, brate, to nekako tupio, brate, išao levo, išao desno, kao nisam znao šta da radim i na kraju, evo ga. Ono, pokusi se s ove katastrofalne scene, ja razumijem, smor ti i nemaš inspiraciju. Ne, da smo katastrofa, jesmo. I da mi je smor, jeste, ali imam inspiraciju, znam šta želim da radim, samo imam previše stvari koje želim da radim, a nemam dovoljno vremena. I onda, ja kad ne mogu jedno da postignem od ciljeva koji sam postavio sebi, a postavio sam dosta ciljeva sebi, i kada jedan ne mogu da postignem, bukvalno svaki strada. Ako sam rekao sebi ću izbacim 30 videa ovaj mjesec i 28 streamova ću da uradim, ako ne stignem jedno, drugo strada automatski, zato što jebik. Takav sam. Sabotiram samog sebe. I to mi je mnogo krivo, brate, što sam takav, ali jebi ga. Ono, krenuo sam sa TikTokovima koji su mi bili super, oni bili jari sve. Međutim, brate, jednostavno, super su išli, brate, svaki jebeni TikTok imao pola miliona pregleda. Znači, ja sam dobio 7000 followera na dan na TikToku. 7000 followera na dan sam dobio. Ja ne mogu da vam opišem, znači, ja skočio sa 330k na 350k za 4 dana fazom. I kad sam, brate, sve to uradio, kad sam sve to postigao, stao ovako i gledam, brate, ja ne stižem danas da snimim video. I onda nisam stigao ni sutra, i onda prek sutra, i onda prek sutra nisam stigao da snimim video, ni YouTube video. I mrzalo me da radim live. I onda stanem ovako, what the fuck, brate, šta ja radim, jebote, skoro se gubim, razumete? Ali sada sam ponovo pronašao to što zapravo želim, a to je da se posvetim YouTube-u u potpunosti i da izbacim svakog dana video, da bude do jaja izeditovan, da bude do jaja thumbnail, da radim svakog dana, brate, content koji sam pre radio. Toliko sam ovih zapostavio serijala kao što su, ono, nemam pojma, meme review, brate, mimovske recenzije, Reddit reakcije, ocjenjivanje setupova i sve. Toliko sam tih serijala zapostavio da izgubio sam želju da snimam, baš zato što sam ih zapostavio. Neću više. Sad, vraćam se, dajem se od sebe, brate, daću gas, da radim i sve. Dešavalo mi se to i pre, imao sam ovakve periode i pre, brate, ali sad ću, brate, da ono,
da krenem ponovo da radim i neću da uzimam zdravo za gotovo sve ovo. I to je to, eto. To sam samo trebao da mi ispričam. Znam da vas ovo ne interesuje kao. I ne treba da vas interesuje. Jer to je kao ono što se meni dešava u glavi. Ali imam osjećaj da treba da vam kažem zato što, brati, em što živim od vas, em što zarađujem od vas, em što bukvalno da niste tu, brate, ništa od ovoga ne bi imao, kao, trebali bi da znate šta mi se dešava, jer ako ne znate, mislit ćete samo da me boli kura za sve. A zapravo nije tako, brate. Zapravo me... Baš zato što me ne boli kurac, zato se ovako osjećam i zato nisam imao ono te nagibe, brate, da snimam i da radim i sve. Eto. I zato sam uzeo, brate, snimio Far Cry sve u jednom danu. U dva dana sam završio ceo Far Cry i sve videe sam, brate, izbacio jednom, zato što do ovde mi je došlo da mi ljudi kenjaju za taj serijal. Završio ga, zdravo, doviđenja. Tako ću sada da uradim i sa Unchartedom, brate, i onda samo radimo... Onda ću isto tako... Kaže, ja bih ti sugerirao, pošto si rekao da voliš više igare, zaberi jednu i to je se posvetio, kada je završiš, napravi isto tako s drugom igrom. Šta si ludi, glupa naroda, nas zanima, bar mene zanima. Hvala ti, brate Mašo, baš mi je drago što tako misliš. Znate šta je fora? Što ja kad počnem serijal, ja stvarno počnem ono što sam radio. Naprimjer, Far Cry nije toliko dobra igrica, brate. Stvarno nije. Znači, niti može da te uključi u priču, niti možeš da se aktiviraš, da ti se svidi priča. Apsolutno igrica nije dobro napravljena. I onda kada ja snimim jednu epizodu i drugu epizodu i vi to vidite i gledate i napalite se na priču, onda ja stavim ovako kao, fuck, brate, morat ću sad da radim svakog dana da snimam ovo. Zašto? Ljudi to traže, da, ali ja apsolutno ne volim ovu igricu. I onda, hoću da napravim po prvi put u istoriji svog YouTube kanala, hoću da napravim dokumentarac o igrici. U smislu video 30 minuta plus, gde... će moći svako da ga gleda, ne samo ljudi koji igraju i Far Cry ili ne igraju Far Cry, nego će svako moći da ga gleda, zato što ću na taj način da ga napravim, da vam prokomentarišem šta je Far Cry dobro, a šta je loš uradio. I hoću, brate, da vam ispričam na koji način treba da prepoznate dobro od loše igrice. Jer meni je i dalje fascinantno da jebeni Far Cry 6 i dalje ide behind od Far Cry 3. Koji je izašao pre 9 godina. Evo, sad će 10 godina. Kao recenzija igre, ali nije, nego je dokumentarac objasni šta su oni uradili s igricom, a nisu trebali. Novi Far Cry je stvarno loša igra. Nema nikakvog immersive experience-a, nema ništa, ne možeš da se uživiš u priču, brate. Jer jedino što radiš jeste ideš od tačke A do tačke B, ubiješ par ljudi i uzmeš nešto, ako treba da uzmeš, odneseš. I to je to. Ubacili su previše likova, te likove nit zavoliš, nit su ti zanimljivi, jedino El Tigre koji je bio zanimljiv, to ćemo svi da se složimo, ali niko od likova nije bio zanimljiv i onda na kraju se vade na Giancarlo Esposito, to jest Anton Castilla, koji je ono pojavio.